si samo zbog Mikice prešla u Donji dom, uprkos tome što tamo sede Lepi Mića i Ivan Marinković sa kojima si imala ozbiljne sukobe. Mi smo sada najs. Evo, ovo je dokaz. Pa, da, ja sam imala sam sukobe, da, ali negde smo... Što se tiče Lepog Miće, to je bila ta jedna situacija od početka, stvarno ja sam sa njim u dobrim odnosima. Koje je poprilično sveže i skoro je bilo. Je. Dobro, ne, ali s obzirom da sam imala sukobe, pa da kažem što se tiče Lepog Miće, meni je i tada bilo žao te situacije. Šta je bilo? Meni je i tada bilo žao zbog toga što se desilo, Miće i ja svoje... Da, da, zaista. Dobro. A što se tiče Ivana, Ivan je negde malo isto spustio loptu, video je i onda sam se i ja malo smirila. Verovatno ga ne iritiram kao na početku. Nisam zbog Mikice, nego mi je ovdje odgovara ekipa. Kako? Pa odgovara mi trenutno ova ekipa ovdje. Pa to ti kažem, ekipa i Ivan najozbiljniji su dobi s njim. Ja ću da ti odgovorim. Vrlo je prosto, ljudi. Vezano je naravno za kompletnu situaciju u realitiju. Ne možemo da se lažemo. Vezano je za odnos Ane i Zvezdana. Postoji još tu osoba koje svaki dan pokazuju, samo mi sad, evo, otkrićemo, mi imamo drugi plan sa tim ostalim ljudima. Tako je, drugi plan. Imate plan. Tako je, drugi plan. S kojim ljudima? Da popušite kurac. Drugi plan imamo. Da nam popušite kurac. Jedan član je shvatio da je tamo bio apsolutni višak. Može da nam popušiš kurac. A radi se o tome da postoje ljudi koji su isto mišljenici. Ti plan svoj nosi kući, majmune. Nju smo trenutno kao istaknutog člana superničke ekipe. Ona je sada ovde. Kako istaknutog ti joj pričaš od prvog do posljednjeg dana da je nevidljiva, providna, da je niko neće. Evo dali smo i priliku da bude na pravi način nevidljiva. Iako dobija pitanja koje nisu dobra po nju, ona će shvatiti da smo mi svi bili u pravu. Kažem, imamo drugi plan za pojedince iz gornjeg dela stola, to će se vremenom sve pokazati. Puštamo ih malo da rade ovako i onako, ali kompletno da bi pokazali ljudima napolju da smo ipak većina nas... Ivane, prvi put si teo da iščupaš Milicu u kanaliju još više, sad isto s Miljanom radiš. Ne. Nikoga ja nisam u kanaliju. Samo nastavite da se sprdate sa tuđim suzama. Jedva čekam emisiju Narod Pita. Nastavite da se sprdate sa tuđim suzama. Mislim da ću samo da dominiram. Ajde da čujemo Miljanu pitanje, Miljanino. Pa ništa, Ivana. A što se tiče Mikice, da je luda za njim, jeste. E, pa ajde da vidimo šta je poenta. Miljana! Da, pa ništa, ja sam negde postala u jednom trenutku svesna nekih svojih grešaka. To nema veze ni sa Mićom, ni sa Ivanom, ni sa Mikicom, nego uopšte nekih svojih grešaka. I malo sam se eto tako distancirala od svega. Ne prijam iskreno, stvarno me blam i da sedim pored Slađe, recimo, da slušam njene komentare, ne slažem se sa tim mišljenjima, ne mogu da, ne želim da me svrstavaju. Ne želim da me svrstavaju i da me poistovećuju sa nekim poput Slađe. Druga stvar, eto i što se tiče... Ona je nekako ravnopravnija. Da, da, što se tiče Ane, što se tiče i Ane Ćurčić, isto sam tu imala par nekih zamerki, ali to nisam nikad iznosila, tako da mi jednostavno ne prija tu ni ta energija, ni ta ekipa. Ne pronalazim se. Ali Miljana, ja moram da budem iskrena, ja evo svedočim svojom pojavom, imenom i prezimom, ja ovde sedim od početka jer je ovde mesto za voditelja. Ti si ovde svaki put branila Anu u bradu i šta god su oni rekli, ti si imala kontramišljenje. Samo da me ču... Uopšte nije bitno Mikica, Ivan, ili sad da nabrojem imena. Kako kažu Ivana? Ali uvek si bila na njihovoj strani i bila si Anin... Kako kažu stav se ne menja, mišljenje se menja, Ivana. Na kontu čega si promenila? U odnosu na Anino ponašanje, prvenstveno prema meni lično. Prema tebi, moje ponašanje. Te neke stvari koje se dešavaju, naravno. Sačekajte, ljudi, Mićo, molim te! Ja jesam osudila i Zvezdanovo ponašanje.
i Anđelino ponašanje i sve to što se izdešavalo, ali kao što sam pričala i sa Necom, reality ide dalje, kao i život na polju, tako dalje mi komentarišemo ili primećujemo šta se dalje dešava. Ne možemo da non stop vrtimo istu priču. Ajde, ko direktno kaže šta misliš. Osuđujemo, osudili smo, ali idemo dalje. Anino učešće ili Anin odnos prema nama se isto tako odnosi... njeno ponašanje i njeno učešće je nešto što rezultira mojim posle ophođenjem ili mojim odnosom prema njoj. Konkretno, tu u toj ekipi mi više nije bilo prijatno. Ja si osetila da su te odbacile nakon što smo videli klip gde se muvaš sa Zvezdanom? Pa prvenstveno to, da, u tom trenutku isto ta neka njena reakcija. Pa dobro, naravno da će malo da te iskuliraju. Naravno, ta neka njena reakcija, bilo je tu još par nekih situacija i tada smo i prestale neku komunikaciju. Posle imala ona par nekih, eto tako, upadica koje mi nisu bile okej. I konkretno je to kao što sam već i rekla, ovde mi je ekipa i duhovita, tu je Rodni, ja sam sa Rodnijem od početka se družim, sa tim ljudima se stvarno... Ko ti je draži, Mikica ili Rodni? Joj, nemoj mi to znaš, to kao kad pitaju roditelje koje dete više voliš, ne mogu da odgovorim na to pitanje. Hvala. Izvoli Slađo, pa ćemo ono da čujemo, naravno, pa imamo mi još vremena. Jako će biti brza. Što se Miljane Popović tiče, ona je otišla u donji deo, pogotovo što su joj strašne stvari rekli, što je ona strašne stvari za njih rekla meni konkretno, pošto smo bile dobre. Sada je se odjednom ne misli da ja mislim drugačije. Ta žena je konstantno ovde meni pričala sa mnom, pored mene je bila i konstantno je prljala i Mikicu i njegov brak, i Ivana Marinkovića, i Rodnija. I Miću već da ne pričam. Glavna stvar zašto je se okrenula, kako oni kažu, klanu, ja ne mislim klanu, zato što je devojka podignuta. Ona je podignuta u jednom trenutku za izbacivanje. Nju je Marko Đedović podigao, kao što i mene podigao prethodnu, pretprošlu nedelju, nebitno. Ona je rekla meni rečenicu, Slađo, mislim da ću biti izbačena zato, zbog Miće, zato što imam konflikt sa Mićom, zato što je Mića pljuvao, a ja pozivala na sud i da me izvedu napolje. To je meni rekla, ja se ovde kunem. Kakve to veze ima sa ispadanjem? Ne znam kakve veze ima, to ona misli. I ako je na strani Zvezdana i Anđele, smatra da neće biti ugrožena. Dve ugrožene vrste. Jedna planinska, zlatiborska veverica. Zato što je na njihovoj strani. I oni turiraju nju dole i zbog toga je ona dole. Smatra da devojka koja ima stav treba da ostane ovde, pa i ako ideš kući, ideš kući, nego više nisi na strani Ane, zato što si podignuta. Ona je se uplašila da ona neke stavove napolju. Pa isklopoću i ti si se uplašila kad su te digli pa si prišla Ani. Ne, nije. Pa ja si sklopi. Pa ja si sklopi. Ana može da potrebi. Ne budem vidjeti. Ona priča. Ja sam od samog sada. Da, ne nasjedaj bre kad ti kažem. E, ona kaže nismo je vređali. Ja sam jedina Ivana ovde. Ovu budalu vređaju svaki dan družice sa svima. A ti si ravaku, nema veze. Boli te kurac sklopi. Boli te kurac sklopi. Dođu vam Miljana. Jedina od početka na strani Ane Ćurčić. Anđele i Zvezdana, ona potrebno... Zoricu ne ubrajemo nikom. Rekla je da je od početka na strani Ane Ćurčić. Nemoj, Brenda, čekaj, okej. A Slađe je meni ovde na klupi. Tiho! Slađe! Prostitutko, kurvo. Dobro, Slađi, kažu za... Ova žena je oduzela sebi pravo da bude žensko, otišla je u smrdljivom bodiju na žorku. Slađa je... Jeftina gogo igračica od 20 eura. Marš u pičku, makarinu, nakazu jedna raspala. Slađi, šta je rekla Ani? Krči oči se, kvarca, droljo! Pa ne, pa, jer je mogla... Rekla mi je ovde na klupi, ajde bre, dođi ovde da mi gume žrtve. Uzela je 200 eura. Aha, droljo! Nego ću da podržavam donji deo. To je glavni problem. Anđelo je prodala i sad duše. Koju, molim? Nemo, stani bre, cirkuzantu bre, pola. Nije ovo bre... Mila, šta si rekla posle? Rekla je da je Slađa rekla. Meni lično. Pun mi je kurac ovih foliranata, misleći Nadu Čurčić. Što dođe da glume žrtve? Nije istina. Došli su ovde da glume žrtve, a uzeli su 200.000. Ja se kunem da nije to tačno. Ja se kunem u rođenog brata da mi je Slađa to rekla. Ti se kuneš. Brata mi mog. Ti meni rekla kako ti Anđela smeta. Zamisli kolika, rekla mi ova devojka, koliko sam dobra riba. Ne znam kako je upoznao
da je Ivana, da je Ana Ćurčić uzela 200.000 za ulazak. Ja to nisam rekla, ja ne znam. Za te pare ja ulazim i ne izlazim nikad. Upravo to. Svađa koja je uzana. Da moguće da se oni tiče za njega finansije. A ti što ti pobjegla dole, bit ćeš izbačena devojčice, ne možeš u finale tako patiti. Ne možeš, žao mi je, ne možeš. A ja i ako budem izbačena, neka budem. Ja sedim tu gde sedim. Aha, tako je. Brendon, izvoli. Izvoli. Pa Miljana Popović, jeftino skrndeljsko biće, otišla na žorku u smrdljivom bodiju, u mrečastim čarapa, oduzela sebi pravo u realitiju gde snimaju kamere da bude žena, tako što je otišla kao jeftina gogo igračica od 20 dolara. Znači, žena bez stava, morala, sa izopačenim mentalnim stanjem, šlihta se ovde, kome god može, i onda samo odjednom počne da te uvlači u neke njene psihoze, priče i gluposti. Definitivno osoba koja je mentalno poremećena, ali ona u akutnoj fazi, vidnoj akutnoj fazi poremećenosti, grozna jedna osoba, iznutra, tako i s polja, to sprčeno, sprženo lice, zubi, sve govori o njoj. Znači, žena ispod margine društva koja je došla ovde. A čuo sam takođe neke stvari o njoj koje su morbidne, koje nema potrebe da iznosim sad došla ovde. Došla divlja, oterala lokvanj. Ali mislim da i Šinterić imati posla sa tobom zbog nekih stvari koje radiš u realnom svetu. Izvoli, Ivane. Dobro jutro. Svim gledaocima, u subotu je bilo nabranje za najneemotivniju osobu u kući. Da. I ja nisam mogao da navedem Mikicu, baš zbog toga da sam primijetio da ima neke emocije prema Miljani. Da je često gleda, da flirtuje sa njom, da pokušava na sve moguće načine da ostvari komunikaciju sa Miljanom. Miljana je inteligentna djevojka, naravno da je to osjetila i zbog toga se preselila tamo kod Mikice. Utvrdili smo da se loži na starije i na zrelije muškarce poput Zvezdana, tako da možemo svašta nešto očekivati. Nikad u životu nisam imala starijeg momka, majke. Evo vidite da njoj i prija kad se priča o tome, ona je često nasmijana, a jednom prilikom je rekla da je Mikica zgodan privlačan muškarac, tako da vidit ćemo šta će biti. Ne može sad u super finale i da ti donosi u haljinu Dilajna. Hvala lepo. Anđela, hoću tebe da čujem, tačnije da te pitam nešto. Jel te je neko prišao tokom žurke i rekao da Miljana igra ispred Zvezdana namerno i guzi se onom bodiju, a da si ti potvrdila? Ja mislim, vjerovatno jeste, ali iskreno ti kažem, ja se ne sjećam. A i misliš tako? Da, ne sjećam se, morala bi da me podsjetaš, ali da jesmo svi komentarisali, mislim, počevši od njenih najboljih. Tiho! Ovaj, prosto ono, ne znam kako da kažem, oblačenje. Sačekajte, ljudi! Meni je to bilo generalno presmiješno, ja sam iskomentarisala sama prva da je to presmiješno, meni to smiješnije da komentarišem. A jel imaš utisak da je želela da je Zvezdan gleda? Pa naravno da imam taj utisak, ali meni je to smiješno, simpatično mi, iskreno. Ivana, ja sam već rekla kako se zove, ne mogu da pričam o tome, zato što je to u pitanju je jedna moja poznanica Tića, tako da ne mogu ja da govorim u Tićino ime. Tića je u tom fazonu mala rejverka, eto, tako da Tića se tako oblači, Tića tako voli da džuska. Ono, juče je bila igračica Teodore Džehverović, kakva rejverka. Ne, pričam za onu drugu. Pričam za onu prethodnu, od prethodne nedelje, a ova juče je Iva. Ova juče! Ovo juče je Iva. Iva? Da. Izgledala je svetski. Izgledala je svetski, ja stvarno, ako su ljudi ovde primitivni, pa ne razumeju takav styling, ja ne mogu da im to objašnjavam, zaista. Dobro, znači ti imaš Jokera kao i Brendu kao... Uvek. Pitanje je za Materu. Jokera i Kecam.